Neformalna grupa Saveza čist vazduh je u saglasnost predala izuzetnih odlika, klisura reke Gradac inicirala uzorkovanje vode u zaštićenom području pomenute reke na nekoliko lokacija. Uporedne analize rađene po prvi put, samo su deo projekta Sačuvajmo Gradac, a uzorkovanje izvršila stručna služba, odnosno Centar za humanu ekologiju Zavoda za javno zdravlje Valjevo. Analize koje uključuju fizičko-hemijsku mikrobiološku analizu zasićenosti kiseonikom obavljene su u odeljenju za hemiju, odnosno Centru za higijenu, humanu ekologiju i mikrobiologiju. Prvo smo uradili prve polovine maja smo uradili prvi put analize vode na 4 mesta, na izvoru reke Gradac, na Šarenom platnu, u Ćelijama i kod Brane Degurić, na prva 3 mesta. Rezultati su pokazali da je voda ima, da je prve kategorije, odnosno ima odličan ekološki status, s tim što na Brani Degurić ima drugu kategoriju, odnosno dobar ekološki status, što je nije tako loše. Što su nam saradnici na ovom projektu Ekološko društvo Gradac, u nekoj neformalnoj priči sa njima saznali smo da, iako je to bilo kraj proleća, da tako kažem, vodostaj je bio jako mali zbog veoma malo padavina koje su bile u prethodnom periodu, pa je nama i taj deo bio nekako vodilja u osmišljavanju šta bi mogli da uradimo u stvari u ovom samom projektu. Kažem, ipak imamo sreću da nam je voda takva kakva jeste, da je čista, da je zaštićena. Ono što smo još tu radili, to nam je isto bila jedna od ciljeva u samom projektu, mi smo na kamperskim mestima koja su predviđena od strane upravljača tim delom reke Gradac, to je kod Ćelija i kod Šarenog platna, stavili smo oglasne table na koje smo izdvojili neka opštija pravila ponašanja kampera na tim mestima. To nam je bila ideja čisto da upozorimo ljude da na tim mestima postoje neka pravila ponašanja, s obzirom da je to definitivno predeo prvo izuzetnih odlika i nalazi se, opet kažem, pod zaštitom države, ali u svakom slučaju nam je reka jako bitna i zbog mnogih drugih stvari, prvo zbog posećivanja, zbog sporta, zbog rekreacije, zbog obilaska te reke, a i kako znamo, mi imamo jedan vodozahvat na samoj granici tog zaštićenog područja, tako da, eto, i zbog toga nam je jako bitno da kvalitet se vode i uopšte okoline reke održi takav kakav jeste. Neretko se čuje da je Gradac najčistija reka u Srbiji, pa se shodno tome mora pratiti i kvalitet vode, što je ujedno jedan od glavnih ciljeva ovog projekta. Cilj nam je na neki način bio sa nekog zdravstvenog aspekta da se uspostavi neki redovan monitoring vode u tom delu reke, kažem, prvenstveno što je pod zaštitom prirode, prvenstveno zbog toga što imamo taj vodozahvat, a i koristi se za te neke druge aktivnosti uz samu reku. Ono što je nama nekako i samim tim bio cilj jeste da istaknemo da čista voda ne znači samo da je možete da koristite, ne znam, za kupanje i za rekreaciju. Ta čista voda znači čist, zdrav, živi svet u toj reci, a znamo da postoje neke ribe koje samo se kod nas ih ima u Gradcu, da bi se uopšte taj živi svet oko reke i u samoj reci održava, moramo da se trudimo da to ostane tako kako jeste. Da bi na neki način uspeli, mi smo htjeli da nekako započnemo cijelu tu priču oko kontrole vode, koja je sa zdravstvenog aspekta, kažem, baš iz tog pogleda jako bitno da bude čista, ili koristimo i za piće, preradom naravno, svaka voda površinska mora prvenstveno da se preradi, dezinfikuje, ili tim procedurama koje nama nalažu pravilnici prilikom korišćenja te vode, ili za sport i za rekreaciju, koja isto tako ima posebne kategorije kada se koristi i u te svrhe. U ovom udruženju nadaju se da će nakon ovog projekta uspjeti da realizuju ideju vezanu za kontinuiran monitoring kvaliteta voda. Mi smo obratili pažnju ovaj put na Gradac, jer jednostavno smo se fokusirali na taj deo, ali ostale površinske vode, ostale reke su u malo drugačijem stanju, tako da bi
postoji neka neophodnost, znači uspostavljena redovnog monitoringa kontrole kvaliteta površinskih voda na našem prostoru, da bi znali kakvo nam je stanje tih voda i šta u stvari te vode zagađuje. Znači to je neki dalji neki korak, možda bi bilo registar nekih zagađivača, da bi znali kakve mere treba da se preduzmu, ali to je opet kažem na nekom daljem nivou i više instanci, tako da to će biti jedan od naših zaključaka i predloga šta bi trebalo dalje da se uradi. Redovnost je regulisana nekim zakonskim aktima i uredbama, tako da se to jako lako može proveriti u odnosu na kapacitete vodne, u odnosu na protoke, to je nešto što je regulisano zakonima i uredbama koje regulišu ovu oblast kod nas. Projekat Sačuvajmo Gradac realizuje se kroz program podrške neformalnim grupama Heroji u zelenoj boji, koji finansira Američka agencija za međunarodni razvoj u okviru projekta Zajedno za životnu sredinu. Širu priču sprovodi Beogradska otvorena škola u saradnji sa Međunarodnom unijom za zaštitu prirode, mladim istraživačima Srbije, Međunarodnom organizacijom The Nature Conservancy, Udruženjem ENEKA i Američkom privrednom komorom u Srbiji.